Mislim da našoj publici uvek dajemo nešto novo i evo nakon, mogu vam reći, dosta godina, jedan klasik. Gogoljeva ženitba je klasik. Ono što je kuriozitet, imamo podatak da je Gogoljeva ženitba igrana ovde pre 43 godine. Evo, znači 43 godine se čekalo da se opet postavi, ovaj put u nekom drugom ključu, ključu koji je prijemčiv današnjem vremenu. Mislim da je reditelj našao pravi ključ i da je našao pravu meru da se ovo ne pretvori u nešto što je bulevarsko, i nešto što je jeftino, nego je to čista mera toga kako danas Gogolja približiti publici. Reakcije publike su bile i sinoć na predpremijeri i na premijeri fantastične. Mi već, tek očekujemo fantastične reakcije, znate kako predpremijerna i premijerna publika malo drugačija, kad predstava izađe pred običan narod, ona, tada dobijaš pravi feedback i nadam se da će predstava dugo živeti, svakako će biti naš kandidat za razno razne festivale. Ja sam se nekada kao tinejdžer bavio medijima, a sada sam se nekako vratio u taj period i mogu da vam kažem da vam uopšte nije lako. Nije lako biti sa ove strane, sa te tamo strane kamere. Sve to uz Gogolja je malo i otežano, ali u svakom slučaju bilo je zadovoljstvo raditi sa Andrejem. Andrej je naš stari reditelj, Hasanaginica se igra već 5 godina, prosto je poverenje veliko i samo smo ga slušali.